Texas Kid, moj brat. Scenario Kordej, crtež Macan, izdavač Fibra. Ovaj strip je nedavno objavljen, i to od strane dva izdavača iz regiona. Strip je u Hrvatskoj, odakle nam i dolaze autori, objavila Fibra, a u Srbiji Veseli četvrtak. Fibra je uradila dva izdanja, jeftinije i luksuzno izdanje. Veseli četvrtak jedno, koje je u cenovnom rangu sa Fibrinim luksuznim. Ja sam bez mnogo razmišljanja uzeo jeftinije Fibrino i na taj moj izbor isključivi uticaj imala je cena izdanja. Znao sam jednostavno da će i takvo izdanje biti dovoljno korektno. Evo ga tu pred nama. Jeste to verovatno najsiromašnije izdanje ovog izdavača koje ja posjedujem, ali je meni ono sasvim okej. Tvrd povez je u pitanju, rekao bih odličan uvez i dobar otisak, a i format je taman kakav treba, tako da je preostalo samo da uživam u čitanju. Ništa nisam znao o ovom stripu i kupio sam ga na slepo. Naravno, znam za autore, ali nisam se do sada upoznao sa njihovim radom. Iskren da budem, očekivao sam sasvim nešto drugo u odnosu na ono što ovaj strip jeste. Mislio sam da je ovo klasičan western, ali ovo nema skoro pa nikakve veze sa westernom. Međutim, nisam se ni malo pokajao zbog kupovine, jer se radi o odličnom stripu. Ovo je priča koja pretresa ozbiljna pitanja iz života pojedinaca i rekao bih da je u tom smislu univerzalna. Problemi i dileme sa kojima se sreće glavni lik u priči su krajnje ljudski i svako od nas se u manjoj ili većoj meri može u životu susreti sa njima. Priča se vrti oko oca i sina, između kojih je malo veća razlika u godinama nego što je to uobičajeno. Zajedničko im je da se obojica bave stvaranjem stripova. Ali je naravno otac neuporedivo uspešniji i slavniji. On je zapravo tvorac heroja Divljeg zapada, čuvenog Texas Kida. Texas Kid je klasični western junak koji, kao što se negde u stripu kaže, upuca onog komu ide na živce i povali onu koja mu se dopadne. Sa druge strane, likovi iz stripova na kojima radi sin su iz neke više alternativne priče, prikazani sa svim svojim slabostima, a zlobnici bi ih možda nazvali luzerima. Otac je jedna veoma specifična osoba, neko bi rekao upitnih moralnih karakteristika. Ja ga ne bih tek tako osuđivao, jer kroz priču možemo ga videti u mnogim situacijama gde se poneo vrlo pozitivno. Naročito to zapažamo u primjerima iz njegove mladosti. Uvodni delovi priče koji se tiču njegovog odrastanja su mi se i najviše dopali u ovom stripu. Stranice na kojima je dat prostor i istorijskom trenutku su mi se također dopale, a to je upravo taj pomenuti prvi deo stripa. Sin je neko ko bi trebalo da je u ovoj priči žrtva, gotovo u svakom smislu. I nije ništa tu sporno, stao bih uvek na njegovu stranu kao što sam uvek u životu stao na stranu slabijih. Ali moram priznati da je, kako je priča odmicala, počeo malo da me nervira sa tom svojom inercijom i jadikovanjem. Jednog trenutka mi je čak godilo kad mu je Texas Kid saopštio izvesne stvari koje se mladiću nisu ni najmanje dopale, da je on zapravo možda isti onakav slabić kakve stvara u svojim stripovima i da verovatno zato i kreira takve likove. Zapitaće se neko dok ovo sluša, čeka i kako lik sa Divljeg zapada opšti sa sinom svog tvorca. E pa, ovo je priča koja nije na prvu loptu. Texas Kid je volšebno upao u stvarni svet ovog mladića i oduzeo mu gotovo sve. Od sobe do devojke.
mesto u očevom srcu je možda bilo i upražnjeno, ili je tamo eventualno od uvek bilo mesta samo za Texas Kida, savršenog junaka sa divljeg zapada. Zaista svaka preporuka za čitanje ovog stripa, dodatno zbog toga što se radi o autorima iz regiona, simpatičnim ljudima koje sam upoznao gledajući razne njihove intervjue u podcastima i emisijama generalno koje se bave stripom, tako da, ali kažem i nevezano za to što su ljudi sa naših prostora, zaista se radi o jednom dobrom delu, tako da svaka preporuka sa moje strane, a što se tiče izbora izdanja, odlučite sami. Ja bih samo mogao da kažem da je ovo jeftinije fibrino izdanje sasvim okej.